Zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu ima da crtamo razne stvari u ovom. Ima te stvari sve da ožive, tako da prvi put smo na ovoj mapi. Sada ćemo malo da crtamo na ovoj mapi i vidjet ćemo šta ćemo sve to da nacrtamo. Pošto sam vidio da su vam se svidjele baš dosta one skeleton, skibidi toileti, nacrtat ćemo još neki. Nacrtat ćemo onog najnovijeg upgradeovanog G-mana i vidjet ćemo koliko je on jak i da li uopšte možemo da se borimo protiv njega. Tako da, ajmo idemo odmah. Idemo odmah da nacrtamo nešto. To jest, nacrtat ćemo prvo... U stvari, znate šta? Imam jednu ideju. Već ste mi predložili da nacrtam speakermana. Znači ovako, speaker jedan da nacrtam. Ovako, ovako, ovako. Idemo nacrtam roze odelo. Znači... Ovako, ne znam kako će to da izgleda, ali vidjet ćemo kako će da izgleda ovako, roze isto ovde. I rekli ste mi tu kod ruku da bude speaker, znači ovako, speaker i ovde još jedan speaker. To je to, ne liči baš na njega. Malo ovu glavu da mu popravimo jer nisam uopšte dobro nacrtao dva speakera. Ovo isto nisam povezao, zato verovatno i neće da se stvori sada. Ali to je to, ruke možda mu ovako, pa valjda je dobro ovako, nemam pojma što sam nacrtao, ali valjda je ispalo dobro, valjda će negde da se... Wow, ljudi, nisam očekivao da će tako brzo da se pojavi, nisam očekivao tako brzo da se pojavi, čekaj, gde mi onaj zoom, evo ga, evo ga, ljudi, pogledajte ga, ima stvarno roze odelo, ima isto spikera kao što sam mu nacrtao, nadam se da neće da krene na mene. Ej, skače, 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 boga mi, skače, možeš ovdje da prođeš, ovdje ne možeš da prođeš, što to, zaglavio se, čekaj bre da pokušam da ga ubijem, dođi ovamo, dođi ovamo, glupavi speaker mene, nešto, ova puška i ne radi, inače imam neka nova oružija i valjda će budu sad mnogo jača nego pre, gledam što misli da sam tamo, gledam što misli da sam tamo, dobro, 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 jak je. Jak je, ne, nije jak, nego ja ne umem da pucam. Dođi ovamo, dođi ovamo. Neće, neće, neće da umre. Daj bre, imam još neka oružja koja niste videli. Dođi ovamo na lasere. Wow. Dobro, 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 nije ništa loše, loše. Ajde da vidimo ovo. Ja ovo nemam, nemam ništa na ovome. Šta je bre ovo koji đavo? Ne znam ni ovo šta je. Nema šanse da ga ubijem. Ništa ljudi, moramo da idemo na gore. Gore, idemo gore, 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 jer ovdje više ne možemo da crtamo ništa, jer će da nas non stop lovi ovaj glupavi speakerman. Giant speakerman, Rozi speakerman, tako ćemo da ga zovemo, Rozi speakerman. Tu je dole. Šta ćemo, ajde lobanju da vidimo, ko će pobedi, lobanja ili ovaj speakerman. Ajde neki upgradeovani kao taj, ta upgradeovana lobanja, ovako, ovako, oči, i onda ovdje da ima kao... Štit neki i ovdje nešto ovako kao onaj G-man iz budućnosti. Ovako pa rakete. Rakete ovako. To je to. I onda ovaj vodokotlić ovako. Ovdje ovo bude povezano ovako i to je to. I ovdje mora da ima shield i nešto ovdje ovako i to je to. Ja mislim da je lobanja spremna. Samo da mu damo bele oči bolje da... Bude kao da je nenormalno jak, jer znam da svi koji imaju tako bele oči su nenormalno jaki. I ovdje nos, ovako. To je to, pa dok dole. Šta? Ubio je speakermana. To je ta lobanja. Okej, moramo da je vidimo iz daleka. Moramo da je vidimo iz daleka, ljudi. Idemo tamo, idemo tamo, idemo tamo. Idemo polako, ali sigurno. Čekaj, čekaj. Bukvalno... Me prati non stop, kako ne mogu da joj pobegnem, gledajte, to je ta lobanja, to je ta lobanja. Idemo opet gore, lele, gledajte da ima bele oči kao što sam nacrtao, kao što sam nacrtao ima bele oči. O, baca neke rakete, ljudi. Čekaj, čekaj, idemo gore, idemo gore, idemo gore, okej, ajde pokušamo da je uništimo, nema šanse, ako nismo mogli onog da uništimo... Onog speakermana, velikog roze speakermana, kako ćemo nju... Ovu lobanju ukletu da uništimo. Gledajte ko je došao. Speakerman je došao. Ubio je speakermana. Čekaj, zašto mene napada? Jel mene napadaš? Ne, ne napada mene.
Ok, onda on će da nam pomogne sad, ljudi. On će da nam pomogne da uništavamo stvorenja koja ćemo da nacrtamo. Ovaj ovde Speakerman koji je lagano ubio onog, onu lobanju, ukletu ili šta god da je. Tako da, ajde, da nastavimo da crtamo. Šta ćemo sada? Od uvek sam se pitao šta će se desiti ako nacrtamo mutanta skibidi toaleta sa kamerom. Znači, mutant skibidi toalet sa kamerom. Znači, ovako treba veće šolja, ovako treba veće šolja, ljudi. I onda ovde kamera, ovako. Kao onaj špijun, kameramen špijun koji je kao veće šolja, ali da ima telo čoveka ovako. Da će to nešto da napravi, da će to da se desi, da će to da se pojavi uopšte. Ne znam ja što sam znači, ovo je kao kamera, ovo je vodokotić i ovo je ta veća šolja. Odakle izlazi ta glava od ovog kameramena. Sada će ovaj da se pojavi. Ili možda neće, nemam pojma. O, evo ga, ili će da se... O, bore se, bore se! O ne, Speakerman ga je bukvalno odmah uništio. Speakerman je odmah uništio ovo stvorenje. Znači, on ne bi bio na našoj strani, pogledajte ga. Čekaj, nismo mogli lepo ni da ga vidimo. Ajde da napravimo armiju. Znači, puta 10. Da vidimo da li će da se stvore 10 komada ovih mutanta. Ne znam ni gde je otišao Speakerman sad. Bukvalno ne znam gde je otišao Speaker. Uuuu! Šta je bre ovo? Što? O, ne. Gde je nestao Speakerman? On je ladno pobegao. Ko zna, pomislio da nisam normalan zato što crtam ove gluposti. Gledajte koliko ih je došlo. 10 komada, baš kao što sam nacrtao. O, počinje da laguje sad zbog svih njih. Ok, idemo ovuda. Gledajte ih. Dobro, pa ne mogu da pucaju nikakve rakete, pa ne mogu mene da... Ne mogu da mi naškode, tako. Evo vam, ovo nema municije. Ladno, nema municiju. Ladno, sam nadrljao. Idemo gore da nacrtamo neko oružje koje će da mi pomogne protiv ovih 10 mutanta. I posle, da nacrtamo tog novog upgradeovanog G-mana. Znate šta, nacrtat ćemo nogu. To jest ojačanu ovu moju ojačanu nogu, to jest čizmu ojačanu. Znači ovako čizma koja je ojačana sa bodljama koja valjda može da ih uništi sve. I ajde ovde kao pertle da nacrtamo. Znam da čizma nema pertle, ali samo čisto da ova magija zna da je ovo kao noga. Puta 10 s t R, strength, znači 10 puta jače da mogu da udarim. Čekaj, ne znam da li sam sad uspeo to. Dođite ovamo, dođite na nogu. O, bukvalno mogu da ih uništavam sa nogom. Mogu da ih uništavam sa nogom. Gle ovo, gle ovo. Dođite ovamo, dođite ovamo, dođite ovamo. O, ne mogu da ih pogodim, to je problem. O, evo vam, evo vam, evo vam glupavi mutanti, ne znam ni ja šta ste. To, dođite ovamo, dođite, dođi ovamo, na nogu dođi. Gledajte šta sam im uradio. Sa nogom ih uništavam. Dođi ovamo bre. To je to, mrtavi još jedan. Još jedan. Dođi ovamo. Ne mogu da ga pogodim zbog ovih mrtvih kameramena. To jest ovih, ne znam ja šta su. To je to, mrtavi je tamo. Još tamo ih ima još. Sada ću da ih šutiram. Lele, ali sam samog sebe sam bacio. Čekaj, idemo ovuda. Idemo ovuda, idemo unutra. Idemo unutra. O, oni su unutra, to je to. Dođite ovamo. To je to, mrtav je. Mrtav je jedan, idemo unutra, pošto znam da ih ima još unutra. Ne bre, ovi su se zaglavili, šta je bre ovo? Gde su ovi? A, oni su ovde, gle ovo. Dođite ovamo. Ove mogu lagano sad da uništim, to je to, mrtav je jedan. I još jedan, to je to, mrtvi su svi ljudi. Svi ovi mutanti, ovi kamerameni, skibidi, toaleti su mrtvi. Ovo je bilo zeznuto, ali dobro da sam se setio da mogu da pojačam magiju, to jest da pojačam snagu moje noge. To je odlična taktika. Ajmo sada da nacrtamo onog novog G-mana. Ajde da vidimo da li će on moći da preživi ovu moju prejaku nogu. Lalalalalala, gde sam odleteo? Šutnuo sam u pod i odleteo sam dole. Brate mili, idemo da nacrtamo tog G-mana. Ja mislim da on neće moći da preživi ovo. Mislim da neće preživi ovu moju nogu. Okej, to je to. Evo ga, stigli smo. Ajmo ovdje da ga nacrtamo sad lepo. Znači, skroz crno ovako, nekoliko ovih zrakova ovako. To ima žute, ja mislim. Ovako, žuto, žuto, žuto. I onda ojačanje neko ovako ovdje, koje je povezano sa ovim i sa ovim. Zatim ovdje kao neki propeleri, nema pojma, i ovdje prosto raketečak. Znači ovako, onda odavde imaju neka pojačanja i glavima. Znači, glavom je ovakva, to je to, nasmejana, to je osnovak nasmejanje, i ima naočare. To su te nove naočare, to je i pozadnji ima taj vodokotič, ne znam, ovdje je vrat ovako, ovako, i vodokotič. Već je krenulo da se stvara, okej, ovdje je negde. Moramo da se sakrijemo, da nas ne vidi, jer sigurno... Eno ga tamo, ljudi. Eno ga tamo, taj novi G-man. Lele, brate, gledajte koliki je.
Lele, šta radi to? Okej, ne znam da li da se sakrijemo ili šta da radimo, ali bolje da odemo mi ovamo. Okej, on je tamo. Ovde nas neće moći videti. Tako da, ajde da nacrtamo mi sad još nekog protiv koga će onda se bori. Ajmo TV mena. Novog TV mena da nacrtamo. Brzo, jao, šta radim ja? Šta radim? Brzo da ga nacrtamo. To je to, evo ga. Okej, sad možemo da izađemo. Jel će njih dvojica... da se bore? Ljudi, odmah je uništen TV Titan. Okej, ajde da pokušamo mi da uništimo G-mana. Šta sad da radimo? Moramo da ga uništimo. Mi smo ga stvorili, moramo da ga uništimo. Dođe vamo. Okej, nije me video. Okej, ne možda me pogodi. Lele, pogađa me. Ne, gorim. Brzo moram da stignem do njega da ga šutnem. Šutno sam ga i ništa. Šutno sam ga i ništa. Dođe vamo. Dođi, lala, al me bacio. Nema šanse da se borim. Ou, lala, ljudi, gledajte kako puca. Kako puca ovog G-mana, lala, koliko je eksplozija, je li to pukao G-man? Nije pukao G-man. Okej, ovaj ga sada gleda samo. Došao i kameramen. Ou, kameramen ga je uništio sa lakoćom, ljudi. Odmah je uništen. Šta je ovo došlo ovde? Ljudi, šta je ovo stiglo ovde? O ne. Ko je ovaj? Šta je ovo bilo, ljudi? Ko je ovo? Ja ovo nisam nacrtao. Ne. Ovo stvorenje je uništilo sve. Ovo stvorenje je uništilo... uništilo je... kameramen Titana. O ne, moramo da bežimo odavde, ljudi. Ako želite da saznam šta je ovo stvorenje, pišite mi dole u komentarima, ovo je nešto opasno. Ovo je nešto opasno, uništilo je i Speakermana. Moramo da bežimo odavde. Hvala vam svima što ste pogledali video. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, subscribe i vidimo se u sledećem klipu. Nemoj da me vidiš. Dobro je, beži.